sada smiri, vidjet ćemo kad budeš se čuo s mamom. Važi. Ne mogu da se čuo. Zašto ne možeš? Naravno da mogu. Ako si mogla ovako nešto da uradiš, možeš i to. Jer shvataš. Molim te. Tako je i meni bilo kad sam priznala da sam biseksualac, pa kad sam se čula sa svojim roditeljima. Sanja, ja znam da se, ali roditelj, ja bi prema svom detetu isto tako radila. Kao što moji roditelji postupaju. Ona, ja znam kako će ona postupila, znam kako se osjeća. Pa dobro, Sanja, ni moji nisu srećni zbog svega ovde. Čula si i sama. I meni nije lako što smo svi, ja i ti sve ovo. Ali je bitno da znaju da sve i ti jedno drugo i ovde olakšavamo i da smo srećene. To sam ja sad rekla svoje mame ako si slušala. Ona nije htela ni da komentariše, drago mi je Jovana što tako, držite se, niste trebali i to ja znam šta ona misli i kako se osjeća. I nismo verovatno samo njih povredili s ovim, nego i prijatelje i sve. Ali treba i oni da znaju da smo mi srećene i da nama ovo znači. I da jedna bez druge ne bi mogli možda ovo da pregoramo. Ja ne bi mogla bez tebe.